Amela, ja sam vamo papire pokupio. Šta ti radiš? Ja sam vidjela što sam izvadio ovu. Ovo što se još može iskoristiti. Imamo još danas i sutra jest ovdje i noga u dupe, a? Ja. Ti si dole ove lece oprala? Jes, oprala i... Mogu prekontrolisati. Ajde. Da izvuci. Dobro. Da vidimo na random neke druge. Da nisi mi samo tu sfušarala. Dobro. Čokolade, šta ćeš ostati? Ne, osjećamo, to ima izvati tu gore. Treba se izvati. Ovo gor sam ostavio. Sad kad budemo pravili ručak možemo iskoristiti ovu Filadelfiju sa Kreuter balance. Sad idemo ovo gore. Pa brisao sam ja tu. Ja sam pobrisao sve to gore, ti si oprala laci, ja sam to sve pobrisao. Smanjiti na jedinicu. Da. Onda malo zavrno, dobro. Pa dobro, ima još koliko, pa još imam 2 puta, jes, pa idemo tamo, pa idemo u Bosnu. Suđe sam popravo, sam treba još malo složiti, ovu kasu sam više, sad sam pobacio, čak sam i čitao. Ona više neće trebati. A, hoće. Zašto? Pa hoćeš mu pravi pljaskac od ribe. Aha, ja. To ćemo sve iskoristiti pljaskac. Ali sve imaš samo 4 koliko ja vidim. Pa ja, i tu isječeš, ima luka, ima jedna naranđa, luka ovog, jedna paradajz, jedna paprika, to ćemo sve sad... I ovo isto treba. To treba za pljaskavce. Ja. I... Ovo mogu još raditi. Da, jaja ćemo pojesti, evo jaja i ovdje. Znači danas i sutra se jedu samo jaja. Ja, tako je. Ja. Još samo ova tegla ostala. Da, i ta maslina isto. Dobro, i ovo ćemo isto. Tu stavu frižder. Slana će nažalost morati ići smeće, nema mačka. A šta ćeš tamo za mnom? Pa imaš tam i tjestanine, to možemo isto skuvati. Da ostavimo i da skuvamo. A ovo je isto. Šeštajnica. Ti si rekla da špiti taj kokis. I nisam. Nisam, pa ne mogu. Sad da vidimo što ima ovdje. Da povadim. Pa gledaj šta je kisa, ja tražim kesu. Ne tako, bolje odmah u direktu smećak neš koristiti. Prospaći se. Tu. Ovdje imam još malo plopina, pa i to možemo iskoristiti. Ja više imam šećer. Ovo samo od sebe dati još. A ja sam tražio da grickam je. Ovdje, kisa. Eto kisa. A dobro, ovu mogu zavezati, uzmamo novu kesu za smeće. Evo vidi. A dobro, ove ćemo ostati dole, može neko korisko bude. Da. Sad ću još malo ove police obrisati. Folija za sendviče. Ja, evo. A ti ima tamo, nećemo puno praviti sendviče. A kad ćemo Mozarta jesti? Čega? Mozarta. A joj, to još nismo ni dotakli. Ja. I tu ćemo, ajde. Završiti. Ne mora nositi dolu. Ja da ono malo i odnesemo. Viš. Pa možemo odnijeti tu. Odnijet ćemo i tu njen sokić jer gospođa nije htjela da ostavi da ona... Kaže hladna je. Hladna je, curi. Pa dobro, sad će ona prohodat pa će onda... Ja. Upaljač nosim, a? Da, to se pregledaj gore da nemaju upaljača i... Ne, ima upaljač i ova... Što je peljara, to ću ponijeti. To ne smijemo zaboraviti. To je suvenir od €1,5. Konti sam i one magnete možda uzmem, a? Ima otvarač za pivo, magnet što se kače na frižider. Aha. Dakle ćeš na frižider i uvijek znaš gdje ti je. Pa dobro, možeš tako da. Ovo samo je prebrisano. Tu nije naš. Da. To ništa. Nema šta, ali isto nema šta. Da. Ova ćemo isto vjerojatno možda ostati, ali baciti kalupak, ne bude mjesto u koferu. Da. Šta? Ima još, sad ćemo uvijek. I ovo trebam dobro uslikati, pazite. Ovo je najbolja stvar što sam ja vidio. Nisam znao ni da tako nešto ni postoji. Znači ovo je 20%, ima 10, 20 i 50. A to možeš tamo dati.
njima za kolače. Razumiješ? Da ne bacaš novo. Vidiš, 10, 20 i 50%. Ja sam uzeo 20%. Šta je to? I ova kutica nije ono ni malo jeftina, ali evo, ništa nisam potrošio. Ovo ti je kad ti uraste nokat u mesu. Znaš da sam ja imao ovdje za noktice ono. I bolo me i gnojilo se. Ja slučajno otišao, evo 15 grama, ovdje piše, sad ću nekako pokazati. Evo, čisto da vidite kako se zove. Ako neko ima problema na nogama ili rukama, ja sam imao na rukama i nisam mogao vjerovati. Izgleda faktički kao neka krv. I staviš ovu, što je tu? Slova. Aha. I staviš tu, namažiš sam malo i da je mene odmah sutradan prošlo. A to me zna muč po 15 dana. Eto, čisto da neko zna, ako vjerujem da dosta ljudi ima problema. Baš ovdje imamo i ove testenine. Pa i ove i one i napravimo. Imamo i nudi. Pa to sam rekao da miks napravimo. Ostalo onog zane i to je to. Jel ostalo butera, nije? Nije. Pa dobro, napravit ćemo to neku sutra za ručak. Ne mogu baciti. Čaj, a? Ma ja ovo sigurno neće ni piti. Tako da ovo je dobra stvar i tu ću naravno da spakujem. Ja sam ovu kuticu platio, ne znam, oko 7 eura. Bez recepta se može dobiti u Njemačkoj, u apoteci, bilo gdje. Jer ja sam stvarno imao dosta puta tih problema, možda nepravilno sjećam nokte ili svašta nešto. Šta je tu? Kakao. Žbac to je. Pa šta ću? Ode kakao, što je dobra kupio kad je pravio kolač. Da. Nismo ga iskoristili za kolač. Šteta. Evo ću ostaviti u kutiji. Da, to je novi čaj što sam kupao kad smo bili bolesni, ništa nismo popili. Umjesto da prokuvamo vode pa makar ga hladno pili, razumiješ? Džaba. Neće ni iz grla. A daj soka, to bi pili. A i soka, znaš koliko ovo stoji? Pa znam ima 3 nedelje. Ovo 3 sedmice stoji, nisam popio. Samo kako se zove, cijedim ovu limunadu. Bukvalno. Ne znam, moram još vidjeti veša šta je za oprat, a? Već sam stavila jednu turu, ima još najmanje 1 do 2. Ja. Što je ovo? Moja kutica od telefona i tu treba, jel? Odovjeti još vamo šta im treba pokupiti. Ja sam nakupio ovog stara kartona što ima. Čuješ? Ovo, stavio sam sve ovaj od Acera pa ćemo razdvojiti. Šta je karton, šta je ovo, šta je ono. Šta što ti zavise, jel? Da. Samo ove, zato što se ovdje i kuhalo i svašta nešto. Ja. Nego ga nakupi se, ostane miris hrani. Tako. I sad trebam razdvojiti ovo smeće, a? I da direkt odmah nositi. Da, nosi odmah direkt. A dobro, oni se odvezu. Viš osjeti se hrana. Pa do kuhinje, šta će se osjeti? Koliko ima vam kartona? Nema ništa skoro. Ti sve odnijela? Ja sam sve odnijela i to tamo treba malo srediti i to je to. A joj traje flaše vrati. Da. Lele. A gdje je onaj kofer, plavi? Mislim da sam stavila kofer u kofer, ali... A da, jest, kofer je u kofer. Znači, idemo odvojiti ovaj luk. Šta ćemo, trebam flaše otići vrat. Uzeti male vode za puta, a? Ne veliki. Ima zvonca, a? Da, veći. Znači drugu istu. Kužina je kužina. A to samo malo, to ne prljavo. Što bi ja mogao još, a? Ništa, eto razvojiti to smeće i... Već sam sfatički razvojio, možda. Ajde. Jel ima još i gdje kartona da? Bacio sam i čarapu ovu. Će ti trebati? Ovu. Najlon ne može u karton, ne može. Ne.
To ćemo tu, jel? Da ga zaviježem. Ide u sisavanje i kompakla mixelač. Da. Komplet sisavanje. Ja. Ovo u crno ide znači. Da, to se može crno. Napuno se dobro. Ja idem samo dole. Koji je ključ nosi? A? To nije ključ, ova dva, sam ga nađi. Hoće ići okolo, hoće? Ne moraš ću otkrat garažu. A tebi ja to znam otvoriti. Ima auto. Ima auto tu, jel? Uzmeš ovaj ti. A? Ovaj. Pa lakše mi ne ići okolo, nekih ja otvorim garaže, gore, dole. Pa dobro, možeš i okolo, sam to ne isključio. Ne. Idemo baciti smeće. Amela je dole u podrumu, ona već rešava. Dobro je, sve su kante tu. Aha, crna je tu. On ide sve. Uglavnom prazna. Karton ide u plavu. Tu na kantama. Evo piše utorak, srijeda. Ova ja mislim da ide svake druge sedmice. Ova po pravilu trebala ići svake sedmice, ali ja mislim, ne znam, ali sve ide svaki drugi. Gore smo mi. Tu je ova. Idemo vidjeti šta Amela radi. Ugrinić. WTF. Amela? Iz gore? Ona je otišla već gore. Eto, vidjela šta kaže. Kaže šteta. Da, čula sam. Kaže šteta što idete, toliko mu je žao. Žao mu nas. Ja. Bili smo mu dobri susjedi, ha? Nismo pravili buku, nismo ga lavili, nismo mu smetali. Niti on nama. Niti on nam. Ja. Dobro, on je više bio na odmor nego što je bio tu. Da. Ali opet je ga, on ipak radi na novom kompjuteru, njemu Od kuće. treba mir, razumiješ. I zato viš kako pita koliko još ostajemo. Ne. A? Njemu je krivo. Šta? A dobro, izvlačili smo mu kante. Smeće. On je uvlačio. Da. Većinu. Većinu. Jel to moja majica što brišeš? Ne. WTF, moja majica, a? Nije tvoja majica. Ja ne znam bil se zaletio vrat flaše. Pa šta je, ja se ne... A? Što imamo još sutra cijeli dan. Da. Razumiješ? A flaša ima mi 10 minuta. Udar. Imaju. Ja, još sad moramo praviti ručak. Pa, što ti kaže? Šta bi mogo još da uradim? Sutra. A kad ćemo kofere pakovati? U četvrtak navečer? Ne. Kad? Danas ću početi sa grubljim ovim stvarima. To jest sa ovim većim stvarima, razumiješ? Da. Usisivač, jastuke, Te veće. ove garderobe što imamo čiste, spakovat ću, tako da odmah znam kad spakujem ove velike stvari. Koji to ćemo veliki kofer, a? Da, znaću koliko mi čega ostaje. Ja. Kako je sad ušla Marka? Bogati. To je sa vanjske strane. Skinula se. Eto. To je to.
Znači čist. Ja, to je to. Još fali zavjes. Da, još zavjesa i to je to. A ne, ja mislim da sam ovih papira sve što je bilo pokupio za bacit. Još ima tamo, ali to ako budem nosila u Bosnu, to ću dole, razumiješ? Ja. Uzeti sve one koverte, milijoni što ima. Evo oni moj, vidi. Učudati ovaj od laptopa. Ima to da izgubiš. Šta misliš da ostavim to? Ostavi tu postavu. Možeš za nešto staviti unutra. Za svoje osjetljive neke stvari. Ja. Pa ne znam. A ja viš tu uđe laptop, koja jastučnica? Znači da ostavim, a? Ti šta te prozor, a? Ma, hoću samo... Pa neki dan si prala. A znam, ali hoću samo malo gdje smo ostavili tragovi, viš. Kad se otvara, a? Ne. Samo malo i onda uzme se opet. Neći sad samo ovo na gruboj. I gotovo. I ne vredi pred prozor jer svaki dan pada kiša. Ali moram vidjeti još... ono, jel ćeš ti u kupatilu šta ćemo baciti, pošto više tvoji stvari, tam ima možda sam moja čatica za zube i brijači, to je moje, ovo ostalo sve tvoje. No, moram ja. One kreme i to, šta ćeš nositi, šta nećeš. Kiša sam što nije. Sam što nije. Ja ću pred prozore, a kiša će da pokvasi. Hoće li to uspjeti tamo odvesti što si rekla da vola ići? A? Hoćeš te uspjeti odvesti tamo gdje si rekla da vola ići? A ne znam. Moram vidjeti. Ja Kuva. vola. Kuvatimo vreme. Na balkonu nema ništa, ja sam sve pokupio, ima sam kesa i ono će ići, ona žuta. Da, da, i to je to. Ono ide u smeće. Gotovo. A dobro, to ćemo mi dosta danas prije posla, imamo sutra prije A podne. ja kako, u petak nemamo šta. Onda ću biti mirna, znam šta sam spakovala, šta nisam, šta mi je ostalo. I to je to, sad ću ove stvari na grubo i čus. Evo ga. Kin ovo. Kino, da. Eto ga, mi idemo ljudi dalje spremati što se može danas, ovih dana. Pa da bude čisto. Tako. To je to, pa se vidimo sutra. Ćao. Ćao.